privode se kraju svi uslovi za prijem, tehnički prijem sportske hale VOC. Tri škole ordiniraju ka ovoj sportskoj dvorani. Sigurno veliko zadovoljstvo kada se uđe unutra i vidi kako hala izgleda nakon radova. Da, ovde smo u starom takozvanom VOC-u, vaspitno-obrazovnom centru sportska hala, koja se nalazi u sklopu škole tehničke, ekonomske ili Garašanin. Znači ovde nastavu fizičkog vaspitanja obavlja negde oko 1500 naše dece, naših đaka, osnovne i srednje škole. Privedeni su radovi kraju, uloženo negde oko 50 miliona, plus oprema koju smo zajedno sa tehničnom školom i ekonomskom školom nabavili, znači preko škola. Kao što vidite, novi golovi, novi koševi, sve, parket je Fibin, znači ono što možemo da primetimo da je ovde značajno toplije nego sada kada smo se nalazili i na ulici i kada smo nekada išli u ovu školu, sjetit ćemo se da tada kada je radilo grejanje da je bilo hladno, a sada kada ne radi grejanje vi možete da skinete jaknu. To je ono što je jako bitno, da je ovde urađena energetska efikasnost na najvišem mogućem nivou. Da su izolovani zidovi, sjećamo se da je bila fasadna cigla, sada je stavljena kamena vuda debljine 12 cm, da su potpuno rekonstruisan krov. Imali smo problem tadašnjim rešenjem koje je tada uradio arhitekta i jeste dobijena tada nagrada, ali ga je pregazio zub vremena, tako da je rešenje da su oluci i slivnici bili unutar ovog objekta i kasnije došlo do procurila na više mesta, takav krov se nije pokazao dovoljno efikasno, znači promenjena konstrukcija krova i sada su urađeni dupli sandvič paneli, znači takođe poboljšana energetska efikasnost kako kada su u pitanju zidovi, tako kada je u pitanju i krov, i time je znači ovaj objekat dostigao jedan visok nivo energetske efikasnosti, tako da kad se bude grejao da će to biti ovde zaista, zaista toplo. Kažem, uslovi su stvarno i vidjet će naša deca izuzetni. Ono što uslovi za obavljanje fizičkih aktivnosti, a ono što je jako bitno, u ovom objektu će i preko 60 naših klubova, ne svi, ali nekih klubova, i kako ćemo rasteretiti sportsko-rekreativni centar Šumadija, znači halu u centru grada, rasteretiti tako što će jedan deo klubova obavljati ovde sve svoje aktivnosti i pomoći nam, kažem još jednom, da rasteretimo te termine, da imamo dovoljno termina za sve naše klubove, ali ono što se sada čekamo i zašto još uvek nije puštena u rad ova sportska hala koja je napravljena 78. mislim da je tada otvorena, to je zato što čekamo upotrebnu dozvolu, sve papire, to se sada privodi kraju, čekamo još neke ateste, takvi su danas standardi. Samo da vas podsjetim da ranije davno se dešavalo da se puste objekti bez upotrebne dozvole i kasnije se to pokaže velike mane, veliki problemi, jer nisu ispunjeni određeni standardi ovde, znači čekamo upotrebnu dozvolu, čekamo svaki papir i to će se desiti vrlo brzo u narednih nekoliko nedelja, tako da će u drugom polugodištu naša deca obavljati ovde fizičko vaspitanje i naši klubovi, naravno, moći ovde treniraju. Pre svega mislim da će tu biti košarka, rukomet, vidjet ćemo i odbojka, tako da, eto, jedan veliki projekat na koji sam izuzetno ponosan. Mi smo ovde išli svi u srednju školu, sećamo se kako izgledao, a pogledajte kako izgleda sada. Stvarno, izuzetno, izuzetno modern, na najvišem mogućem nivou. Oprema je stvarno, znači, golovi, lanovi, Fibin parket, koševi takođe, znači, sve urađeno u skladu sa standardima. Toaleti su rekonstruisani. Praktično od stare hale VOC-a ostao samo kostur. Da, ostali su samo zidovi, sve je to. Ponekad kažu, pa vi samo rekonstruišete, naravno, pa nećemo da rušimo zidove, ali ta rekonstrukcija košta, ovako velike rekonstrukcije koštaju koliko su koštali objekti kad su se gradili, zamenjale kompletne instalacije, i električna, i vodovodna, i kanalizaciona, tako da, eto, sasvim jedan novi ambijent i nadam se da će, eto, naša deca najzad posle toliko godina moći da ovde se bave sportom na način koji smo mi nekada davno mogli, a zadnjih nekoliko godina, da ne kažem decenijama, nažalost, nismo imali takve uslove u našem gradu. Pomenuli ste brojne klubove koji čekaju termine, a dobit će ih i ovde u hali VOC, opština Aranđelovac, naravno veliki deo svojih sredstava usmerava upravo na sportske klubove, njih je preko 60. Da, sportske klubove i organizacije. Pa da, mislim da ulažemo i previše, ali jednostavno treba tu da postoji određena kontrola i neki standardi i da malo
se neki klubovi ponekad ne zanesu i da ne pretaraju. Sa druge strane, postoji izuzetno dobra volja lokalne samouprave. Finansiramo sve klube, od šah kluba, stonotenis, streljaštvo, da ne pričamo o veliki sportovi, futbol, rukomet, odbojka. Sada eto imamo i košarkaški klub posle toliko godina koji će verovatno ovde, koji meni je izuzetno drag, jer prvi put posle toliko godine imamo kontinuitet u jednom sportu koji nismo imali, a to je baš košarkaški klub, i mislim da bi oni ovde trebali da odigravaju svoje utakmice, treba da kupimo i semafor i da ovde imaju svoje treninge kako bismo im obezbedili dovoljno termina, pošto oni zaista, zaista imaju puno problema, jer su se nešto kasnije uključili, i kažemo, odbojka. Ono što je jako bitno, ima puno ženskog sporta, karate, ženska odbojka, ženski rukomet, streljaštvo, da ima mnogo devojčica, tako da i sa tog aspekta rodne ravnopravnosti mislim da su čak žene možda i u povoljnijem položaju u pitanju bavljanja sporta u našoj opštini. Eto, mislim da je to jedan prelepi ambijent i ja se nadam da sa izgradnjom još, rekonstrukcijom sportske sale u školi Svetoli Kranković da će isto biti, da će sve biti urađeno po ovakvim standardima, Fibin parket i sve ono što je isto urađeno kao i u ovoj sportskoj hali. Zatim jedna hala na koloni, pričao sam, kod škole Sveti Sava, koju planiramo, imamo i rešenje, uskoro krećemo sa glavnim projektom, odnosno moram da se ispravim, tu imamo kompletan glavni projekat, ali krećemo sa nekim idejnim rešenjima kako bismo eto to uklopili sa tim nekim evropskim standardima. I naravno rekonstrukcija škole koja nas očekuje, odnosno sportsko-rekreativnog centra Šumadije, znači pored škole, sale pored škole Svetoli Kranković, očekuje nas i velika rekonstrukcija sportske dvorane sportsko-rekreativnog centra, da će biti zamenjen kompletan parket, a mi smo ove godine odvojili sredstva da zamenimo i parket u maloj sali. Tako da, eto, gledat ćemo što je moguće više da popravimo uslove za naše sportiste. I kada sam govorio o staroj školi Milan Iličića, rekao sam da se tu gradi jedan multifunkcionalni teren, tartan podloga, onaj kakav se nalazi kod sportsko-rekreativnog centra Šumadija, i da će isti takav teren, samo mislim većih dimenzija, biti izrađen i kod škole Svetoli Kranković. Tako da ćemo imati tri takve terena sa tim multifunkcionalnim plastično-gumenim podlogama za bavljanje sportom. Znači, puno, puno prostora, kvalitetnih terena i naravno što više naše dece, i eto, imat ćemo jedan ovako prelepi ambijent.